A? Odkada to ne pričam mnogo? Da. Dobro, ne pričam mnogo, ali ono, mislim, imam te socijalne veštine neke, mislim, kad izađe s nekim da piše da, ono, pričam. Ne, on ti kaže malo, ali kad kaže, malo, ali kad kaže. E, to komplement. Molim? Što ne mogu, reći, ima reći se slikom. Ajde, smisli brzo. Reći više ti.